Rekao se prijatelji po 7 očajeve za više vrsta, više struko, volite. Izuzetan lik, izuzetan mene, koji što stavlja još kamerom. Ja. Šta prodajete? Dodatno opremu za automobile i točkić. Tira program točkova razno razno. Ajmo te kručki. Za klice, za kapije, za tame što je. A može se živjeti? A sad jako teško. Pre je moglo da se živi, ali sad ogromni su troškovi, znači govorimo. Ajmo te kručki. Još ovako kad je loše vreme, znači to je ništa. Dolazite svakog 15. Svakog 15. Ajmo što je godišnji mjesto. Godišnji mjesto. Kako vam se sviđa sajam? Pa sajam kao sajam onako, dosta je dobar, ali kažem. Samo kad se pogodi jako lepo vreme. I kad je vikend onako baš, onda je dobro. A ovako na nikom radnim danom. Danas pada kiše, slabo. Baš loše. Ste prodali nešto? Pa, nešto i jesu. Za divno čudo, po ovakvom vremenu nešto sam i radio. Danas pa došli samo do sacije mjesta. Na godišnje uplata. Pa da nije bilo to, ne bi ni dolazio da, po ovakvom vremenu. Bila vile lopatem, metlem, grnišlem, ljuljaške za decu. Ide? Koliko je metla? Metla je 200 dinara. E, kupuju zaštođe? Slabo kupuju, ovo je lošo vreme, kišno pada, viš da smo pokisli sve, ali dobro je sa šta je tu je, da se radi mora. Dolazite svakog 15. Svakog 15. i to plaćamo mesto, rezervaciju, licitacija, sad idemo da licitiramo, hoće neki da nas teraju, mene i Mileta, da nam uzmu više pare, ali mi neće da ustupimo mesto. Pa koliko ima da ima, za trošak će da zaradimo, vajde. Šta će? Recite mi, kako se sviđa sajam? Dolazite svakog 15. kako vam se sviđa? Svakog 15. i svake subote. I subotom sam ja tu. Stalno. I ja tu. Kako vi pravite? Da. I tu mora da se radi. Mlađi neće da... Radnja je opet prijavljena, na unuka se vodi, pa sad, dok se malo privikne, nije on za to, nije stručan, ali morat će da pristane. Nema drugi posao. Ili poljoprivreda, to ja radim i poljoprivredu, sve radim. Kod mene nema šta da ne može. E, ali jeste za gorivo? Pošto su tanjiri ti? Ne znam, 45 evra.